I sada nije loše, šta? Pa ništa. Poslednje 4 godine svakog 1. januara u ponoć i narod i vlast želeli su isto. Ako ne bude mnogo bolje, za 6 meseci sami moramo da kupimo prnje, sami moramo kupimo prnje jer su očekivanja naroda velika. Ja vas uveravam da ćete već krajem ove 2014. i početkom 2015. videti svetlo na kraju tunela. Do kraja tunela smo stigli, ali umesto svetla naišli smo na zid. Neće nikad u Srbiji biti bolje. Ali onda rukovodstvo bolje i pismenije. Kako ovako krenulo, nema bolje da bude nikako. Optimizam je besplatan, ali se hleb i lekovi plaćaju. Penzioneri teško žive, oni su svoje penzije zaradili. Penzioneri neće platiti ni jedan jedini dinar. Gde mi je penzija koju mi je uzao? Da nam samo vrati penzija, ništa više što nam je oduzeo, ništa više. Naravno, tu dolaze, u ovim teškim merama dolaze plate i penzije. To je pitanje, mogu li ljudi to da prežive. Trudili smo se da to bude nešto što ljudima neće biti lako, ali će svakako moći da žive. Osim penzionera, šamar lažnog optimizma osetili su i radnici. Nekima su plate prepolovljene, a neki su morali na ulicu. Obećanja se jeftino prodaju, ali nas na kraju skupo koštaju. I tako, svake nedelje, svakog meseca, svake godine. 2016. ćete da vidite u potpunosti izlaz. A možda i 2017. ili 2018. ili bar dok nam ne oporezuju optimizam.